U uglu njegove sobe, na stolici od hrastovine, visila je kožna jakna sa džepovima dubljim od istine. Za nju nije znao svako, samo ja i moja seka, jer u njoj se krilo blago koje samo na nas čeka. Možda misliš da su novci ili neko čudo svetsko. Ne brini se, nije lova, već dekino srce meko. Moj deka. Na kraju sna, tik pre no što alarm dreknu, okrenuh se prema seki i shvatih sve je prošlo. Nismo više na početku. Zato grli, dok još možeš, one koje žarko voliš, jer jednom kada večno odu, sve bi dao da ih stvoriš.